I pozdrav senoci, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji, danas igramo Ultimate Epic Battle Simulator. I ajmo da vidimo šta ćemo danas sve uraditi, kakve će se bitke voditi. Tako da, ajmo da vidimo, idemo odmah u gameplay. Okej, ljudi, evo nas. Čekaj, odmah ćemo mapu da promenimo. Koju mapu do sada nismo igrali? Ovu mapu nismo uopšte, brate. Da. Ljudi, ovdje sam primetio, kada povećavate ovaj broj, inače ovdje treba stoji 1.5, onda se ovdje ovo promeni. Tipa ako stavimo 3, onda vidite kako sad bude razduženo ovako. Ništa, vratit ćemo na 1.5, ajde stavit ćemo na 2 i ovo gore će stavimo na 2. A ovo je koliko će biti razmak između kao vojnika ili kako god. Šta sam ja teo, ljudi, sada da uradim? Pazite ovako, teo sam da stavim... Tipa, ajde, stavit ćemo ovako, 2000 Spartanaca, pazite sad ovo, znači 2000 Spartanaca, ali s tim da budu ovako, to je to, a može na jedan da stoji, može, ovako, da bude neka kocka, kapirate, ali, pazite sad ovo što sam teo, ovde sam mislio da stavim Persijance, ali gledajte kako, ljudi, pazite sad ovo. Znači, stavljam ovdje 2000 Persijanaca, znači ovako. Onda dodajemo još jedan, koji će biti isto tim 2 i još 2000. Oni će stajati ovdje, znači skroz će ovako da okruže Spartance, kao u filmu, brate. Okej, i dodat ćemo još jedno, isto 2000, s tim što ćemo da uradimo ovako. To je to. I dodat ćemo još jedno, isto 2000 i njih ćemo da stavimo ovdje gore, brate. Znači, u sredini samo da budu Spartanci, brate. Ajoj. Znači, 2, 4, 6, 8 hiljada proti 2000. U stvari, ajde povećamo broj. Stavit ćemo 4000 Spartanaca. Ok? I njih ćemo stavimo ovako ovdje. Ok? I ovo ćemo stavimo ovako. Ok, ljudi, evo ga. Pripremili smo... I sada, ljudi moji, idemo na start battle i ajmo da vidimo šta će ovdje biti, pošto smo sada, bukvalno u sredini smo stavili sve Spartance, okolo su sve Persijanci. Tako da imamo 8000 Persijanaca protiv 4000 Spartanaca. Da li će ovdje Spartanci uspjeti da pobede? Vidjet ćemo. Čekamo loading. Okej, evo je bitka, ljudi moji. I kao što vidite, ovdje u sredinu... gledaj, ovdje je kamen zasmetao. What the fuck, brate. Ovdje su Persijanci, kao što vidite. Pazite ovo, brate. Pazite vi ovo, ljudi moji. Gledajte ovo. Čekaj, stavimo ovako od ozgo. Ovako je najbolje. Brate mili. Gledajte kako su ih okružili sada Persijanci. Ne znam ko će ovdje pobediti, iskreno. Ovo će biti baš onako ono... zajebano. Najiskrenije, brate. Okej, ovi su neki okrenuti ovamo, neki ovamo, ali gledajte ovo, brate. Pazite ovo. Kakva dobra slika za thumbnail, pazite ovo. What, kako dobra slika. Ništa, idemo. 3, 4, sad. What the fuck, brate. Okej. Brate mili. What, gledaj kako su napravili kocku odmah. Ojoj, Spartanci odmah krenuli u napad, brate. Nisu uopšte dali Persijancima da krenu, jebote. Okej. Čekaj, imamo koliko oni imaju. Po 100 helta, brate. Okej. Možda treba da smanji malo Spartance, ali dobro. Ajde, nema veze. Okej. Ovdje će, brate, da, ovdje će definitivno, brate, da pobede Spartanci. Iskreno, plašio sam se da stavim 2000, pošto sam rekao, brate, malo je sigurno, brate, ali očigledno nije. Persijanci ovdje, brate, nema šta da traže, bukvalno. Ovdje su ih Spartanci ubili, brate. Pa iste ovo. Nema tu šta da traži. Gledaj. Kontranapad Spartanaca! Ide kontranapad Spartanaca! To je to. Gotovo. Evo i odavde kreću, brate. Okej, još 500 samo ostalo. Još 500 samo Persijanaca ostalo. 300. Gotovo. Evo i sad ovi odavde kreću, brate. Gotovi su. Oni odavde, ovi odavde. Gotovo.
Gotovo, još 60, 40, 30, 20. Gotovo, brate, još 10. Gotovo. Gotovo. Spartanci pobedili. What the fuck, brate? Okej, iskreno nisam se nadao da će ovako da bude bez jebancije. Baš je bilo ono brzo. E, sad, ovako, stavit ćemo... koga bi mogao da stavim? Jaoj, da vidite ove... Da vidite ove kokoške kako gađaju sa jajima. To mi je nešto najjače. Pazite sad ovo. E, ali ovdje ćemo staviti... Pazite sad ovo. Ovdje ćemo staviti sve zombije, brate, okolo. Znači, kokoške protiv zombija. Pazite sad ovo. I to ćemo da povećamo. Stavit ćemo po 4000 ovako. I ovdje 4000... I ovdje 4000 i ovdje 4000. Ok. Znači 4, 4, 8 i 4, 12, 16. Znači 16.000 zombija protiv 4000 kokoški. Pa isti sad ovo, ljudi. Znači opet ćemo isto ovako kao što vidite ovdje. Idemo start battle i pa isti sad ovo. Sad ne znam koliko kokoški imaju HP-a. Ok. Evo ga, ljudi moji. Zombi su opkolili kokoške. I pazite ovo, čekaj, imamo 80 HP-a imaju kokoške. Koliko zombi imaju? 200, brate. Okej, okay, znači ljudi moji, kokoške protiv 4000 kokošaka protiv 16.000 zombija. Neka bitka krene. Okej, okay. Gledaj kokoške šta rade. Gledaj kako rasturaju sa jajima. Pazite ovo. Gledaj ovo, okrenu se i samo. Pazite ovo. Okej, okay. Gledaj. Gledaj šta rade kokoške, brate. Juju. Evo, ovo će biti zajebano, brate. Zombi napadaju, ali se kokoške još uvijek drže. Okej, sad ne znam da li može iz jednog jajeta da ubiju zombija, nemam pojma. Ali ja mislim da ne može iz jednog. Da, ne može iz jednog, mora iz više, brate. Dobro, još 1700 kokošaka je ostalo, a 8000 zombija je ostalo. Tako da, veliki broj kokošaka ovdje pada. Ne vjerujemo da će kokoške ovdje izdržati napad zombija. Džabe, brate, jaja nisu toliko jaka. Joj, pazi ovo. Okej, okay. 800 kokošaka protiv 6000 zombija još. Teško, brate, teško. Da, ne mogu, brate. A šta, zombi jednom udari kokoška ode, brate. Jebi ga. Da sam ih možda malo odalio, da nisu tako blizu, možda bi čak uspjeli kokoške da pobede. Ali je ovako teško, brate. Evo, 300 kokošaka proti 5700 zombija. Gle, 10.000 zombija je otišlo. Gotovo, brate. Nema, evo, još 60 kokošaka je ostalo. Ali ove kokoške se ne predaju. Idu do kraja. Tako je, bre. Tako je, ajmo. Još 10 kokošaka je ostalo. Gotovo. Okej, okay, zombi su pobedili. Zombi su pobedili. GG, aplauz. Brate mili, jo. Čekaj, šta bi sad mogli da stavimo, brate, da bude isto nešto zanimljivo, brate. Pazite ovo, ljudi moji. Pazite ovu bitku, brate. Ne znam kako se zovu ovi likovi. Iskreno, stvarno ne znam, brate, ko zna neka napiše u komentarima, ja stvarno ne znam kako se ovi zovu. Protiv... ukupno 400.000 zombija, tačnije 399.500. Tako da, ajmo da vidimo ko će ovdje pobediti, da li zombi ili ovi. Znači ovih ima 998, tako da idemo start battle i ajmo. Okej, okay. What the fuck, brate? Čekaj slow motion. Okej, okay. Čekaj, ajde kad krenu da udaraju onako. Gledaj ovo. What the fuck, brate? Gle. Ajoj, lete, brate mili. Gdje što lete? Gle. I ode ovaj, ej, gdje ćeš, ej? What the fuck? Gdje će padne? Op, okej. Okay. Brate, idemo, bam, to je to. Okej, okay, ajmo da vidimo. Ko će ovdje pobediti, brate? Gle šta su zombi? Gle ovo, brate. Gle odavde što kreću, ej. Ajoj, pa isto ovo. Čoveče. O, brate mili. Ne može, brate. I ovi sad krenuli u kontranapad. Ne, brate, ovi se ne daju, brate. Šta, koliko imaju HP uopšte, brate? Čekaj, vidimo. Ma da.
Ma da, brate, 12.000 HP-a, brate. Nisam trebao da, ni stavi, da stavim uopšte 1000, trebao sam možda da stavim tipa 200, 500. Ali, okej. Dobro, za sad zombi nije ubio ni jedno ovog, brate. A dobro, 12.000 HP-a, ono, nema šanse, brate, da im skinu zombi, brate. Ni jednom, ja mislim ni jednom. Ali ajde, vidjet ćemo. Trebao sam možda manje da ih stavim, brate. Trebao sam stavim, brate, 5 miliona zombija. Zamislite 5 miliona zombija. Ovo bi sve bilo puno, brate. Ne bi se vidjela ova livada, brate. Ova trava se ne bi vidjela uopšte od zombija, bukvalno. Opa, gde kreću, bre, ovi zombi? Aha, oni se pridružuju ovde, okej. Čekaj, a ovi? Da, pa ovi ne mogu da dođu na red ovamo, brate. Ajoj, ovi samo bacaju, brate. Gle, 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 koliko ih ima ovde? Jo. Pa šta je ovo? Ovo samo vidim kako lete zombije. Gle, koliko još zombija je ostalo, brate. Još 315.000 zombija je ostalo. Brate, ovo će da traje baš dugo, je. Koliko ja vidim, ovo će baš dugo da traje. Ali ajde, nema veze. Sačekat ćemo da vidimo ko će ovde pobediti. Samo da su bacili opciju da možemo da ubrzamo, isto tako kao što možemo da, kao što vidite, da usporimo, da su bacili opciju da možemo da ubrzamo, ali jebi ga, ono, ne možemo, brate. Okej, za sad, pazi, zombi su ubili 8 ovih, brate. Okej, još 262.000 zombija je ostalo. Brate mili, oni samo dolaze i evo. Pa šta ovi jednom, kad udare ovako, bam, oni ubiju 10 zombija. Pa da, ovi ne mogu ni da se pomere odavde, brate. Jer ih odavde pritiskaju zombi i oni samo stoje u mestu i samo udaraju, to je to. Ali ovdje ima manje, brate, nema ih. Ne, svuda ih ima isto. Samo vidite, oni, vidite, kruže, brate, ne znam iz kog razloga, odavde sad se... Aha, hoće ovdje kao da popune ovdje ovu prazninu. Očigledno. Da, dolaze sa, da, pošto bi ovde čekali ko zna koliko, pa iste ovde, ovi što čekaju, gledaj dok dođu tamo, ovako vide da ih ovde ima manje i onda dođu ovde da pokušaju nešto, da probiju ovde kroz sredinu, ali teško da će moći da probiju, brate. Još mnogo ih iskreno ostalo, koliko dolaze još zombije, brate. Okej, još tačno 200.000 je ostalo zombija. Ovde se ne zna da li više ima ovde zombija ili na ovu ovamo stranu, brate. Bukvalno, gle ovo. Čoveče. Okej. Brate, gle ovde koliko se smanjilo. Okej, ovi sad dolaze. Da. Ovi sad dolaze, ali gledaj što zombi trče, brate. Ko ludi je. Okej, još 125.000 zombija je ostalo. Jako malo. Nema više ovde zombija, brate. What the fuck? Joj, sad ovi probijaju. Da, ovi probijaju. Nisu stigli ovi zombi odavde da popune ovde ovaj deo. Okej. Da, ovde se smanjuje broj, brate. To je to. Evo, sad će ovi da ih okruže, brate. To je to, brate. Evo, probili su ovde. To je to. Ajmo da vidimo ovde šta se radi. Okej, ovamo ima još puno, brate, ovde ne mogu ovi da probiju, pazite ovde, brate, viš koliko ih ima. Pazi, ovo je ovde deo. Okej, ovi odavde sad trče opet ovamo u sredinu, jel da? Da, okej. Ali ja mislim da će ovi odavde, da, kako su krenuli, da, evo. Sad će oni da okruže skroz ovako okolo tamo ove. Možda i neće čak, brate. Gle koliko trče ovamo zombi, brate. Okej, još 10.000 zombija je ostalo samo. I ovde su probili, brate. Okej, sad će da napadaju ovde, brate. Džabe trče ovi zombi, bolje da begaj da se okrenu na drugu stranu i begaj tamo u planine one. Ovi zombi ljudi ne znaju gde će pre, da li ovamo, da li ovde ili skroz tamo, brate. Ovi se još više približavaju ovamo. Okej, ovih ostalo 889, brate, 109, 110 čak, brate. Opa, ali ovde, brate, gle ovde još koliko ih ima. Okej, evo i ovde su probili na kraju, brate, uspeli su i ovde da probiju. Da, gotovo, još 3000 zombija. Okej, ovde se zna ko će pobediti, mislim odavno se znalo iskreno ko će ovde pobediti, ali ajde. Ali ih ovde je ostalo najviše, jebote. Okej, dobro, evo sad i ovi trče odavde. Pazi ovo je. Sad kad im dođu, sad će da ih okruže skroz. Evo i ovi odavde. Da, to je to. GG, još 300 zombija, ajmo.
Doviđenja, zombi! Ja bih ga, uspjeli su da pobede makar one kokoške. To je to, okej. Okay. Pobedili su, GG. Ja ću ovdje, ljudi, završiti gameplay. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sljedećem. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, ćao!